Dobroveče, moje ime je Tatjana Savatić, dolazim iz Novog Sada, imam 18 godina i danas ćemo pevati pesmu Marija od Đorđija. Izvoli, Tatjana. Novi Sad, a ona... Hvala. Novi Sad, to je najlepši grad. Dobit će odmah, dobre pojene. Novi Sad, to je najlepši grad. I prošle godine sam bila na audiciji, ali nisam prošla i sad sam jako srećna jer sam uspela da prođem u drugi krug. Sad se nadam i u sledeći. Vidiš Mariju, ti joj reci da je volim. Ako jedno vidiš Mariju, ti joj kaži sam moj Bog. Varali te mako, polili te zlato, pije, pije, nek pije, luduje li jako. Varali, varali, varali te zlato, pije, pije, nek pije, luduje li. Ja znam, ako odeš onda odlazim i ja. Ti znaš da poruku kusim na tvoga imena Marija. Volim da svaku pesmu donesem na svoj način i da napravim neku svoju obradicu. Lezi sada tu, miriše. Produži. Na ljubav, kad ljubav ne stane, kad dođe sudnji dan i sve se okrene, zaboravi na nas, da nikad ne svane, pa makar bio kraj i prođe zauvek, da ljubit ću te ja. Pa, meni si bila bolja nego prošli put. Ono što mi ovde falilo, ja bi možda na tvojom mestu digao ovu matricu za, ne znam, polustepen ili celostepen da čujem. Ona nekako zahteva da se da ima taj skok, ali vidim dovoljno elemenata da ti ja kažem da. Hvala. Jako sam zadovoljna zato što je Relja prokomentarisao da sam bila bolja nego prošli put i da ima puno tu dobrih elemenata koje on vidi, a i ja bih voljela da mi Relja možda bude coach, tako da to je dobro za budućnost ako prođem. Moj utisak nije presjajan. Nekako, čini mi se da si stavila slušalice, da si bila sama u svojoj sobi i da si ovako pevala, da si se istripovala da će to biti tako. Kao, znaš, a nisi mi bila u vajbu tom. Ali sačekat ću Darka, pa ću onda da glasam. Znaš kako, po meni što je generalno, nije to problem. Manir pevanja sa bitom ti je malo, znaš, zato sam te ostavio na kraju, kad si pevao bez matrice. U opozitu su. Da, u opozitu su. Znaš, previše vibrata za ovaj bit. Marija! Eto, da me razumeš. Nekad je dovoljno. Marija! I došla sam danas s namerom da pokažem sve što mogu, ali su mi rekli da nisam dovoljno pokazala svoj izraz. Kako si glasao? Pa ja bi jedno ne da imao, ne znam. To je moje mišljenje. Ja ti neću dati ne, samo zato što ti on dao. Hvala vam puno. Hvala. Ćao. Ako prođem dalje, potrudit ću se da napravim što zanimljivije nešto. Pokušat ću da donesem nešto novo, neki moj zvuk i da razvalim.